Tamo gde se Ibar razigrava, sa Moravom tihom gde se spaja, tako Kraljevu peva veliki Tozovac. A koliko voli svoju ulicu, svoj sokak, najbolje govore reči, pesme koje će sigurno biti večna jesen u mom sokaku. I mi smo sada tu, na tom mestu u Obilićevoj ulici gde je rođen Predrag Živković Tozovac. Otac mu je bio muzičar, te od njega nasledio talenat za harmoniku, a zvao se Svetozar ili Toza, te gospodin Živković odlučio da mu umetničko ime bude baš Tozovac. Od majke je slušao stihove i zavoleo poeziju i pesmu, te je posle i sam komponovao. Tozovčevi prijatelji iz 3. 2. Kraljevačke gimnazije pričaju da je bio pasionirani golubar, organizovao golubarske zabave, ali i mnoge druge. Tozovac je svoju karijeru počeo sa šlagerima, a na igrankama ih je pevao i svirao harmoniku. Na takmičenju Mikrofon je vašu Kraljevu početkom 60. godina dobio je nagradu za šlager Granada. To je bio početak velike zvezde muzičke scene. Kasnije je ponosno pevao Ja sam ja Jeremija. Rekao je Ti si me čekala, pa ovamo cigani za oči jedne žene, za Janu, za Danče, za ljubav novu. I dalje ih pevamo i pevaćemo sa njim. Iz svog sokačeta pravo do Korzoa u centru grada. I tako do mature, jer nakon gimnazije Tozovac upisuje ekonomski fakultet u Beogradu. U Kraljevu više nije živeo, ali je ljubav prema ovom gradu ostala i postala inspiracija za mnoge pesme. Oktobra 2012. godine Predrag Živković Tozovac postao je počasni građanin Kraljeva.